Evo sad imamo i bicikla na vodi. Pogledajte. Pa dobro, nije loše tu i tamo ponekad da imamo vodu na ulicama, onako sad se presijava pod svetlima reflektora. Malo jezero kraj hale. Gde li će ova voda da oteče? Možda bude malo i kupanje, neće? Da se kupate malo? Aha. Aha.